debi pred pirotskom publikom, kada se videlo da još uvek nisi potpuno fit, ali svaka utakmica je dobit, ja bih rekao. Jeste, znači je nama dosta ova utakmica, kao prvo čestito bi ekipi Beluka na zasluženoj pobedi, ceo turnir je bio dobar, nama je ovo bila jedna dobra proba da vidimo gde smo sada, u kakvoj smo formi, zadovoljni sam načinom igre, trebalo bi lopta malo više da kruži, da budemo jači u odbrani, ali to će vremenom doći, mislim da će do početka lige to biti jako bolje. Ja bih rekao da je ovaj turnir prerano došao u odnosu na to gde ste u fazi pripreme. Pa jeste došao, dobro, igrali smo juče protiv ekipe Zdravlja, oni su B liga i izvojili smo jednu dobru pobedu, bilo je 20, čak i 30 razlika u nekom trenutku. Ekipa Beluka naravno igra prvu ligu, tako da nije lak protivnik uopšte, ali vidjet ćemo ostale ekipe kako će biti. Čujem da si imao povredu, da si malo trenirao i da tek sad ulaziš u pravi trenažni proces. Jeste, pa jedno mesec dana sam bio pauzi zbog povrede, sada se lagano vraćamo i do početka lige biće to tako treba. Dobro, ja ti iskreno želim dobrodošao u Pirot. Hvala, hvala.